Jer ja dobro znam šta i ljubiš, a na tvom usni tvoj se osjetim. Zašto si se rodio, da bi se i ti danas mučio? Za eko koje pare radiš, kada drvo sadiš, kada više nema drveća. Prodao me ti za kilo kukuruza, voleo sam tom kukuruza. Tom kukuruz je ostavio ženu i ona njega, a žena, a ćerka je ostala sa majkom. A tom kukuruz je ostao bez žene i mora da nađe drugu. Nema ljubaznosti, više nema šansu. Ovo je smešno, ovo je smešno, ovo je smešno. Oh yeah. Ovo je mnogo smešno. Sve je, brate, bate, brate, pogrešno. Kada će siromasi biti bogati, a kada će bogati propasti? Ovaj svet je materijalan. Materijalan. Zašto ti živiš? Pojma nemam, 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 pojma nemam. Kada ćemo biti mi srećni? Kada ćemo mi biti srećni? Jednog lepog dana, dana, jednog lepog dana, jednog, brate, lepog dana. Ovo sunce, brate, jako. Za svaku ljubavi, brata. Mnogo ti je to šaka ljubavi. Šaka ljubavi, brate. Za svaku ljubavi boriš se ti. Pa poginut ćeš, brate, poginut ćeš.